Lesno. ВМРО ДПМН. Ma nemoj. Šestokrakata zvezda na VMRO. Od kaj? Dobro, dalje. CIA. Kako koga sam videla deka? Ova go znam. Vakvi imaša na onoj miting od VMRO. Insinuaciji. VMRO nacističko. Ovo je namesteno. VMRO fundamentalističko. Ajde vi se molam. VMRO eretičko. Šos, ja ne znam da čitam simboli. VMRO satanističko. Kako koga se znaje deka u VMRO site sa satanisti? Žrtvovat bebinja, pijat krv, od 45 se znaje. VMRO relativna. Dobro, ko ima ovde završeno elektro? Ja ili vi je? SFRJ.